Minut za svetu Božju reč, Rimljanima poslanica, poglavlje 10, čitamo od 9. stiha. Jer ako priznaješ ustima svojim da je Jošija, Ahajah, dakle da je Hristos Gospod, i veruješ u srcu svom da ga Bog podiže iz mrtvih, bit ćeš spasen. Jer se srcem veruje za pravdu, a ustima priznaje za spasenje, jer pismo govori, koji ga god veruje, neće se postidjeti. Jer nema razlike među Jevrejom i Grkom, jer je on Bog sviju, bogat za sve koji ga prizivlju. Jer svako ko prizove ime Božje, spašće se. Ovdje imamo jedan izuzetan tekst koji mnogima stvara probleme. Jer ako priznaješ ustima svojim, izgovoriš da je Jošija, dakle to je ime Hristovo, Gospod, to jest Ahajah, onaj koji jeste, i veruješ u svom srcu da ga Elohim, Bog, podiže iz mrtvih, bit ćeš spasen. Jer se srcem veruje za pravdu, a ustima se priznaje za spasenje. Ako ne verujemo u srcu svome da je Hristos večni Bog i da je on spasitelj, onda džaba mi ustima pričamo. Jer pismo govori kojega god veruje, spašće se i neće se postiditi. Kojega god veruje, neće se postiditi. Jer nema razlike među Jevrejom i Grkom, jer je on Bog sviju i bogat za sve koji ga veruju. Nema nikakve razlike između Jevreja i Grka, jer je on Bog sviju i bogat za sve koji ga veruju, koji god prizove ime Gospodnje, bit će spašen. I svako ko prizove Boga Hrista, dobit će spasenje, koji jeste Ahajah, koji jeste stvorio sve, koji jeste onaj koji jeste večni Bog. I neka nas Bog sve blagoslovi da Hristos bude u našem srcu i da ga ustima svojim priznajemo pred anđelima i pred ljudima, jer svako ko prizove ime Boga svemogućega, to je Ahajah, onaj koji jeste, to je naš Hamašijah, on će biti spasen. Neka vas Bog blagoslovi da dobijete spasenje u Hristu. Amen. Lep pozdrav svima.